poboljšanjem ekonomske situacije, to jeste jedan okvir kako bi se rešavali ti problemi. Jer svesni smo činjenice da bez kvalitetne podrške mladim ljudima, bez ulaganja u mlade ljude, nema kvalitetnije i bolje budućnosti Republike Srbije. I država je obavezna da tome mnogo pomogne, da se mladim ljudima daje šansa. I zato jesam danas i pre svega zadovoljan i čast mi je što se nalazim na izbornoj listi Srpske napredne stranke, jer se mladim ljudima daje prilika da svojim idejama doprinesu pre svega sveukupnom razvoju naše države, naše zemlje. To je ono najvažnije. Vi ste verovatno imali priliku da ispratite, mi smo imali predstavljanje naših budućih poslanika iz Skupštine Republike Srbije, to je bilo u medijima, videli ste, tu je bilo preko 40-ak mladih ljudi. I sve, znači, mladi ljudi od 20. do 35. godine. To je naš potencijal, to je naša snaga, to je naša budućnost.